Thank you so much. Ви? Але попри не чуємо ваш мой ауспок від вас. Зараз ми не чуємо нас від твої.
Bravo. Od oko koliko pare? To što vam znam da 12.000. 12.000 su ti jednobojni... Imaju neki popust. Pa nema druge, već su nam sve svi artikli su nam na popust. Sve nam na popust. A rukavice gde su? Ovamo kod... Znam, brate, kustavit će spred tebe kako da te boli. Ja, brate. Da li ti rekao što si bolje? Bolje je varijant. Aha. Pedeset devet. Zvi se stavim to na 120 petica. Ja. Kupili smo MT Helmet Blade 2, crna mat, cena 11.800. Rukavice Oxford Oxtec RP4, kombinacija koža i platno. I platnene rukavice SD N14. Jedni i drugi rukavice koštaju 5.900, a umeđu vremenu, dok sam snimao klip, stigle su mi Dig pantalone Defender. To su inače pantalone za svakodnevnicu, ali su se jako dobro pokazale za motore, tako da sam uzeo još jedan par. Vidite, ovde su ojačane kod kolena. Cena im je 10.000.